zdravo svima i dobrodošli u moj novi video i danas imamo specijalnog gosta na kanalu, gospodicu jednu jedinu, Leu Stanković. Danas smo u epizodi snimanja, danas imamo sve živo. Bukvalno, dakle, znači idemo. Više ne znam koji će redom ovo ići. A mi danas smo tu da bi jele. Ja mi odgovaramo na vaše pitanje. Svašta imamo ovdje, gledali smo da bude zdravo, koliko toliko. Kaže, gledala smo da bude zdravo, uzela piletinu sa 4 vrste sira. A ja sa ovim priborom. Jako je zdravo, čekaj, vidim prošle ovo. Ovo je moja salata. Iju, kolika je, ovo cijelo jedno jelo. Samo se sjećam kada sam došla, Ruža je rekla da već ona djede salata, da. Mislim da je ovo povrće. Pa ne, meni se krenu, ne. Evo ti povrće. Ruža, nisu ti krenuli dobro, je. Evo nam došli. Sraživa, molim ti. Ovo je inače bilo ono povrće. Evo ga, evo da je otvoreno pažno. E, to je piletina. Evo ti jedna, još jedna. Da, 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 bravo, ti imaš isto. Izvoli. Najnepraktičniju hranu, hvala ti puno. Jedemo za kao video gdje treba da jedemo i pričamo. Sjajno, obožavam. Samo ti nađi pitanje dok ja uzmem par zaloga. Da ne umrem od gladi odmah. Ma više, kaže, da li ćete snimiti pesmu zajedno? To je prvo pitanje. Šta misliš, Lana? Pa ako ja naučim da pevam, možda i možemo da snimamo pesmu. Šalo na stranu, sad ćete se javiti hejteri pa ćete kažu kao priča da ne zna da peva, ima pesma i to. Svi znaju da je Ruža zaista neko ko ide u pravcu toga da bude pevačica. Ja to radim u sklopu svog YouTube kanala, zbogte neke estetike, mislim da je nekako jako lepo, kao što nisam ni šminkerka, nisam ni ti, ja imam makeup tutoriale na kanalu. Tako da, eto, nekako mislim da je to kao ti neki kratki filmići na mom kanalu u tom smislu sa pesmama, ja to tako gledam. A sada da li ćemo nekad u budućnosti možda nešto uraditi? Ako se nađe neki projekat, što da ne. Naravno. Evo, oblačim se iz tri crtice ormara. To ćete gledati na mojom kanalu. Da. Koja će brže, ful, se našminka za 10 minuta, to je kao ideja za video. Koja se brže šminka od nas? Koja se brže sprema? Pa meni treba nekih, ti se brže spremaš, realno. Ja? Mislim da si ti brže spremaš, znam da kada god negdje imamo Balkan Q Fest ili nešto da ti si upoznamo, ja sam spremna, gotova. Iako kao, jer Ruža tako je kasnije svuda, ja se pravim da ne kasnim, zapravo ja mnogo kasnim. Nisam najgrđa. Kako stojite sa ljubavnim životom? Nino. Bukvalno, mislim da zakljubo ti da snimamo ti spomeneš ovu temu. A šta, znači, života mi je, znam da se ljudi postavljaju i da kao moramo da odgovorimo, a meni više sramote da pričamo. Da. Mi nas stalno pitaš šta se dešava u našim životima, a ljudi, mi kad vam kažemo da se ne dešava ništa, mi tu, mi bukvalno, mi nas dve zaspijemo u pola 12 noću, tako da kao, ne dešava se ništa. Nekad i ranije, to je kao kada gledamo seriju. Tri najlepše youtubera sa balkanske scene. Koja je tebi najlepša sa balkanske scene? Od muških youtubera. Možda posle možemo i youtubere. I sad će ispasti glupo da kažem Andrija kao ono, družimo se. Andrija, lep. Da, kažem glupo jer ako može kao kažem možda družimo, ali jeste, realno. Andrija meni je jedan od najlepših država. Andrija, Vlada mi je lep. Jeste. Treći, vrati. Meni je Lazić. Jeste, jeste. Bravo, bravo. Lazić mi je baš lep. Jeste, jeste, baš i baš je lep. Zaboravila sam njega, nije mi sad pao na pamet. Ajde, youtuberke. Pa ti si mi lepa. Ti si mi lepa. Amina mi je jako lepa. Amina je lepa, Nađa je isto lepa. Devojka moja, Lorin je jako lepa. Jeste, pa realno ima lepa. Ima jako lepa, meni jako ima, meni su youtuberke jako lepa devojke, generalno. Glupo je sad da ispašli da nismo rekli brate neku, a kao ne bi sad ni da napravim sve, ali stvarno mislim da... Jako imamo lepa, ne imamo ružnu, jako lepa. Neću da kažem da ne imamo. Pa ima. Ima, da ih sad ne spominjamo, ali ima stvarno lepih. Kaže, koliko dugo se poznajete i kad se vas dve družite? Mi smo se upoznali na bio eventu, ali tako? Još prije. Dogovorili smo se da izađemo. Da, da. Na bio eventu smo se skontali jer smo bila dva retarda koja smo zašto radila. Kako smo bile, brate, mi smo imale život tada. Da, bubo, a imale smo tipa 15 godina tada, ali tako? Da, da. Mi smo veći život sa 15 nego sad. Ali bukvalno. Ali kao? Tada je bilo kao, tada mi se bilo zanimljivo, novo, isprobavamo neke stvari i to sve. I tada smo kao sve radile. Sad jedemo piletinu, da četiri vrste sira, krenemo nam povrće i salate kao. I kao, to nam je hajda i sad sada snimamo. A koliko se družimo, koliko imamo tada? 3-4 godine. Ima 3-4 godine. Aba smo bili na početku, kad smo se upoznali, kad smo počeli se družimo. Nego da smo bukvalno, ne znam da smo generalno, kažeš, na YouTube-u rasle zajedno. E ti i ja. Hoćete li praviti zajedno mi tapu Sarajevo? Ne lažem. Majke mi! Bukvalno sam izdala da si dodala, sad to pitanje kao vidim, čitam, hoćete li praviti mi tapu Sarajevo. Iskreno, svi znaju. Mi jako volimo Sarajevo, jako volimo Nadmoćevo. Bukvalno da, to nije ovo mini igra.
Ćevapi i pite, brate. Volim, ja generalno volim Novu Sarajevo, volim da idem tamo. Ja isto, stvarno, mislim, išla sam i pre poslovnih putovanja koje smo imali tamo. I baš stvarno volim i mnogo mi je tamo lepo, išla sam ono i sa porodicom i sa youtuberima i sa svima živima. I sa youtuberima ti je najdraže da ideš u Sarajevo. Jes, a stvarno se uvijek nekako lepo provedemo. Volim divno. I brate, jedemo mnogo ćevapa, to je bitno. Da, sad ja se vratimo do 2 kg. Pa što ima veze, bukvalno kao... Kao nije da je ovdje, ne. Iskustvo sa lošim prijateljima. Znam da ih imaš i ti, imam ih i ja. Tako da... Iskreno, ja stvarno sam prokleta. Šalim se, nisam prokleta, ali mislim da su to neke normalne stvari, morate da prođete kroz hiljadu. Naravno, loše iskustva su zapravo i dobra stvar, da bi volili da ih razlikujete od dobrih. Da biste naučili neke nove stvari i da biste vi sutra bili bolji ljudi i da biste znali sutra kako da se ponesete u nekim situacijama. Slažem se. Pogotovo kod nas toga ima mnogo ljudi koji se druže zbog interesa, koristi. Interes, korist, sviđa im se sve ovo što je oko nas. A onda, ali to se, mislim, ja sam bar naučila to da vidim. Znači, znam kad neko... Ne može meni neko šta god da mu kažem da se on podržava, da on mene podržava. Znaš, tačno već više vidiš ko ti je tu kako. Naravno. Znaš, ali definitivno smo se svi, brate, kroz ovaj posao jako susretali sa raznoraznim nekim ljudima. Ne znam. Mislim, kojima morate na kraju dana da budete okej zbog onog posla i svega toga. A ne biste baš. Da, ali znate da ovako i privatno ne volite. Onda sam ja u fazonu da ne moram da mešam ljubav i posao. Jer kao, treba budem poznat s njima. Dakle, čime održavate plavu kosu? Imam majstore u zgradi već 2 godine. Od kako mi se komšija doselio, oni već 3 godine svaki dan nešto držam, da ja već dobijem napad panike. Kako održavamo plavu kosu, kad smo ove plavuše? Prvo pozdrav za komšiju. Pozdrav za komšiju, komšija, molim vas, smirite se, ja imam vlog. Kako održavamo? Pa, baš smo komentarisali malo pre. Da, da morate da koristite 1000 preparata, a zapravo možda bolje da ih ne koristite. Zapravo bolje da ne koristite, ne, bitno da koristite neku dobru masku za kosu, da ne bi kosa bila suva. Dobar šampon. Tako, i da ne perete kosu često. Jer opet s druge strane, to što se vaša kosa prirodno masti je dobro za vašu dlaku i nije suva. Jer kada je suvilja brže puca. Tako je, ali da ne idete iz krajnosti u krajnost kao ja, pa da se naučite na suvi šampon, ni to ne valja. Odmah znate. Ja sam se zeznala da sam kao koristila baš puno suvog šampona, tako da ni to ne valja, tako da šta znam. A ono kao, treba da negujete, ali nemojte da preterujete. Najiskreniji savjet. Gledajte, ako vam se izmesti kose, ne znam, nijedna devojka to ne voli. Ne završite uvijek. Vežite je, stavite neke šnalice, gluposti, da ne bi prali često, da ne bi preterivali stvarno za svojim šamponom. Koji su običaji za novogodišnji praznik? Ili imaš neke? Običaj je koje kao nešto baš specijalno radiš. Ja snimam vlogmas svake godine, tako da. Dobro, okej, ove godine ne radim baš vlogmas. Ano, sada, no. Tako je, ali radit ću neke druge stvari. Tako je, pa ljudi ću se pravi. Pa Leja generalno snima svaki drugi dan. Ba da, neću hvalati. Oči, i da radim neke druge stvari, neke druge projekte, vidjet ćete sve. Ja da očekam. Ali kao novo, znači, znaš li ćeš za novu godinu ideš? Ne, nemam pojma da ću se novu godinu. Ja isto, brate. Ja stvarno nemam pojma. Pitala mi na 10 puta, ako hoćeš možemo nešto da organizujemo, da radimo. Može, ako ne budem radila novu godinu. Ako budem radila, možete kod mene. Pa ako budeš radila, ja dolazim opet. Ja se nadam, može da se desi da ću ja da radim novu godinu u Beogradu. I to bi bilo jako dobro, tako da, ali to ćemo da vidimo. Da ne pričam sad pa da se ne desi. Ali kao, da, ako budem radila može, a ako ne, možemo da se organizujemo negde, realno. Jer kao stvarno ne znam što ću da novu godinu. Meni da novu godinu ovoj prođe kao... Meni novu godinu ništa ni specijalno, najiskrenije. Meni svaki drugi izlazak bude bolje nego novu godinu. Bogo toga je te nešto spontano. Pa, naprimjer, meni je bilo, meni je to bio amiljen rođen, najiskrenije. Meni je jako dobro tamo. Tako da, s nove godine tiče ništa specijalno, najiskrenije. Vi kao što vidite ne znamo ni da ćemo nijedno nemoći. Apsolutno. Prela pestem, hvala. Kada ste imali prvi poljubac i prvog momka? Anonimno molim. Eko neće da se zna. Zašto ti neće da znaš da ste nama postavio pitanje, jeli? Zašto? Prvo se obježio. Anonimno molim. A juke, ja sam mislila da nego koga znam. Nije. Kada si imala prvi poljubac? Ja sam u 5. osnovne. Ja u 6. osnovne. Ja sam tad bila sa sinom od profesorki istorije. Da bi dobila s njim. Da sam bila s njim, imala sam trojku, čim sam gostar, imala sam 5 godina. Sjajno! Mislim da vam to dovoljno govori. Šta je najgore, majki? Uglavnom prvi put čujemo, ako nešto. Života mi moga. Ma ne, to mislim da dovoljno stvari govori. Ja kad, sigurno nikad neću naći momka posle ove izjave. Ti, draga, je ovo jako dobro. Pa u 6. to je bilo, ali on je bio 2 godine starije.
I onda je to kao, znaš tipa, sada naravno to nisu strašne stvari, ali tipa tada kada si kao 6 i 8 i kada je kao neko stavio tebi godinu dana, tebe kao upazano sramota, kao blam, on 7 ti je 6 kao vi u vezi i taj pa. Mlađi pola godine. Pozdrava, da. Tad i nikad više. Tad sam provadala da ne treba da budem mlađi muž. Ovaj, ali dobro. Dobro, mislim sve je to okej. Baš je prošlo super, jel da? Neke stvari. Zapravo mislim da kad god imate prvog dečka, to je okej, mislim. Pa, generalno prvi poljubac i prvi dečko, mislim, to je sve smiješno. Mi tako imamo sve malo godina, barem ja sam imala. I kao, to ne mogu da računam kao veza, jer to mi nije veza, to mi je... Naravno, naravno. Ja, bila bolje tad veza nego sada. Mogu, bilo nešto po parkovima. A zvezu, ber sam, brate, nema ništa. Šta bi rekla samo i sebi? Kapiram da je mislio pre 10 godina ili tako, ili pre početka karijera, mislim, pošto napisao šta bi rekla samo i sebi, šta da kada sam znamo jedna, luda. Bukvalno rekla mi sebi... U normali se. Bukvalno u normali se, znači da ti opalim šamar jedan. Dakle. Šalu na stranu, pa ne znam, da se manje nerviram, brate. Mnogo se nerviram oko svega, da manje brinem tako oko tih nekih stvari, oko svega, brate, da manje brinem. Ja stalno nešto razmišljam, stalno nešto nemam pojma, brate. Isto. To nekako treba da smanjim. Brate, odoše nam kao godin nam odoše u tome što kao da se nerviramo, razmišljamo nešto. A brate, zapravo, previše se nerviramo oko mnogo stvari. I ne znate koliko je ovo lijepo? Jako je dobro, stvarno, baš je dobro. Evo kaže, leva oblači ružu i obrnuta, dešavajte se to vrlo uskoro. Ovo su gluposti, pa koga više volite, mi ili princezu psihu. Dakle im ideje? Da, i da pitanje ako koga više volite, brate. Znači, kao, stvarno. Sa kojim youtuberima se družite, sa kojima ne, navedite po 5 primjera. Brate, ne znam, ima 5 primjera. Šalim se. Bukvalno nema 5 youtubera, sam se kao, pa ne znam što... Za ovima se ne družimo, svi. Za ove kojima se družimo, čekaj da ne brojimo. Ne, kao, generalno, mislim, mi smo, youtuberi su generalno ne vrlo asocijalne osobe. Ne znam da li vam je to, da li su vam to ljudi, da ste to skapirali. Ali kao, mi stvarno, ono, mi se svi družimo u smislu i jedni s drugima, ali kao generalno, ja barem, ja sam jedna vrlo asocijalna osoba. Iskreno, ja imam taj period kada mi se kao izlazi, druži, kao sve mi je to super zanimljivo. Onda mi, brate, dođe taj neki period kada sam u fazonu... A imamo mi mnogo posla. Znaš, ovo sve izgleda kao zajebancija kad ti gledaš preko ekrana i ostalo, onda kad uđeš malo u tematiku, skapiraš da uopšte nije zajebancija. Da, na primjer, evo sada ja ovde se lomim da isečem ovo meso. Žalim se. Dobro, ovo je lep deo našeg posla. Jeste, jeste. Da li planirate na fakulteti šta bi studirala? Planiramo. Ja ne planiram. Čekaj, da nisi pričala, ja sam ti gledala Q&A u kom si pričala. Pa mu kao da planiram? Pa, možda. Mislim, ne znam. Planiralo se nekad. Pa ne, planiralo. Ne, iskreno ti kažem ne znam. Zato što kao razmišljam, ne znam da li od tog mogu pogledati i mješta, zato što ja pogotovo ga krenem da nastupam, realno pričam. Ne znam. Ti? Pošto ja ne nastupam. Meni niko neće se zove da pevam uživo. Ja moram vama da ispričam jedan moment, Lesa, pa sam ti pesna. Kad je zvala iza mene i sad ozio, režisar kaže, pa dobro, ti pevaš uživo i ona sam ovako mrtva ladna kad pozna ti kaže, izvini, ali tebi izgleda kao neko ko peva uživo. Budi života. Samo sam bila realna. Tako da s obzirom na to da ne mogu da nastupam i ne pevam uživo, moram da studiram šta se radi, udarila kriza. Studirat ću, šalu na stranu, stvarno nešto vezano iz ovo što sada radim, znate, to je kao moda, biznis i tako te neke stvari. Nešto na stranu? Tako je. Ako sve bude išlo po planu, bit ću na stranu, ali kao što ti kažeš, želim da pričamo napred dok nešto se ne desi. Ako ćeš poprit, ljudi me slobodno što ne jedem poprit, tako da. Opušteno, nijem još. Kako mi prenedim, tako da, ako želiš, slobodno. Biće. O samopouzdanju. Kako da se naviknem na neko novo okruženje kao na primjer srednja škola? O samopouzdanju mislim da možemo da im pričamo sutra, pošto kao obe smo, hvala Bogu, imamo samopouzdanje, ali kao to se sve gradi. A ti ne znam da je pozdrav za hitere sa Twittera? Bukvalno. Pa ne, generalno, mislim, ja stvarno, ako ne voliš sebe, ko će drugi da te voli? Mislim, meni je to kao prva stvar koja mi je u glavi. Kao, naravno da nikad mi nismo... Eto, realno, većina ljudi kao ne voli, mislim kao boli dupe za tebe. Pa, da, ali... Baš kod toga i ti sebe treba da voliš. Naravno, ali kao to stvarno jeste tako. Ako ti ne voliš sam sebe, mislim, ti moraš samo da vodiš sebi najviše računa. Da se ne lažemo. Apsolutno. Mislim da je to tema koju smo obrađivali sa mnom 100 puta i mislim da to nešto što se generalno ogradi vremenom, doduše neko sedje rodi sa tim. Ja iskreno nikad nisam imala problem sa samopouzdanjem. Ja i kad se ugojim najviše i kad imam i 10 kila više... Sešla sam sebe, naravno. Tako je, ali to što sam lupila, što mi izašla bubuljica ovde, ne znači sad neću izađem iz kuće jer mi izašla bubuljica. Mislim, naravno. I kao uvek gledam da budem najbolja verzija sebe i radim na sebi na mnogim nekim aspektima, i mentalno, i fizički, i psihički, i poslovno, i na svim nekim aspektima.
aspektima, i onda ne vidim zašto ne bih bila ponosna na sebe i da imam samopouzdanje. Mislim, ne vidim što ne bi. Iskreno. I onda, ja, mislim, ja generalno baš nemam problema s tim, kao ja možda imam... I sad ovo treba da se okružite, mislim, ljudima koji vas vole, koji također isto imaju pozitivno mišljenje o vama, jer mislim da to je jako bitno. Da, to je jedna, meni, na primjer, najbitnija stvar. Ja kad sam okružena uspješnim ljudima, ja samo imam želju da budem, da ja radim što više. Tako je. Da budem što više uspješna. Ne znam sa, ne znam kako je to kod vas, ali ja, na primjer, to savjetujem svim ljudima da budu u tom fazonu, jer kao to stvarno ti pomogne, bare meni. Gdje se vidite za 5 godina? Ja sebe u Ružinom separe u Gotiku i u Areni VIP lože. Ja sebe vidim na promociji Lejne kolekcije za Lea X Balman. Može. Sve roze. Može. Lepši ga primjeni samo da dobije majgiri moje. Pošto smo sad prošli wannabe, pa idemo dalje da dođemo do Balmana. Bukala daš kako mi je sad lepa što sam čula majke i hvala ti mnogo. Hvala također. Nešto što nikada niste nikome rekla, pa čak i na roditeljima. Pa kad bi vam rekli, onda misliš šta, nije fora. A sad su glupa pitanje, tipa koje su Balma dve lepše youtuberke i dve ružnije od vas? Ali oni hoće dramu. Znači, brate, evo, baš sad pričamo o tome oko nekih pitanja i sad pitanje ide koje su dve youtuberke lepše od vas i koje su dve ružnije. Ja ne znam zašto vi nonstop od nas hoćete dramu. Znači, ja imam 100 ovakvih pitanja. Mislim da to generalno ljudima da ono kao, kada vidi tipa da se dvoje biju na ulici, staće kao da gledaju, a ako vidi da se neko grli, brate, niko neće poleda kao, svi volete neke... Pa znam, ali kao, jedna posla što ima toliko drama, pa brate, jedna zbog malo tera da nam pravimo dramu. Da. Mislim, sad ovo glupo zvuči, ali kao jeste tako. Mi se ne damo. Ne damo se, nećemo da pravimo dramu. Koliko se dobro poznajete? Vrlo dobro. Odnosno se nas ne poznamo. Iako se nas ne družimo toliko, u smislu, nismo svaki dan zajedno, ne čujemo se svaki dan. Naravno, ali kada se vidimo, da, onda i onda se ispričamo cijel život. Bukalo se ono što kao nismo ovoj pričali. I kao u nekim situacijama kao jedna i druga, znamo se dešava one stvari. I u nekim situacijama, bukalo je ufazano, evo ti ovo vama, tamo je besiš mi kasnije. Da, evo tipa kao danas ono kada smo bukalo probali cijel dan zajedno, snimale, pričale, sve smo te ne prošle, bukalo. I nekako, ja na primjer sam ta osoba koja više voli to kao kada se vidimo i ispričamo se. I nema potrebe sada cijel dan, na primjer, da blejmo telefonu kao ti šaljem neke nebitne poruke. Tako, pritom ja ne imamo jako puno posla i obaveza i generalno ne možemo, nema potrebe da svako apsolutno glupost pišemo jednu drugu. Ali kao ovako neke stvari, naravno kad sedemo i pričamo, da. I poslednje pitanje za kraj, kaže, čime ste nezadovoljni na svom telu? Poz, mnogo vas volim. Hvala, puno volimo i tebe. Ja bi smršala 15 kila i uradila grudi. O, ja! Pa, dobro, volila bi da im veće usne. To je. Ja potpuno podržavam. Sad ćete imati da mi ispijete u komentarima. To! I šta još sad imam kao... To za grudi, na primjer, ne, okej su mi, iako su... Mislim, nisu, ne možda su male, ali nisu vremena. Dok imaš, ti imaš male. Mislim, dobro, ja sam, ja stvarno, ja baš nemam grudi. To kao svi znam, ja baš nemam ni malo grudi. I onda kao, a ja generalno volim velike grudi, jer to ne znači da sad svi treba da urade grudi, ne, to je samo prosto neka moja želja. Eventualno, zapravo vola bi da je mali struk. Ja baš, na primjer, volim onu figuru sa jako malim strukom, kukovima, da onako... Molim? Ona ga pretjera. Mislim, stvarno, volim takvu figuru, tako da je to vola bi da imam pa mali struk, ali tipa nije da sam nezadovoljna da imam nešto što kao svaki dan te tipa kao gledam u gledalo i da sam poznala ja, nezadovoljna, ne. Evo kad me pitate sad ovako kao što bih volala. Kao i ja isto, nisam sad nezadovoljna. Mislim, dobro, da smršam 15 kila, to jesam, to kao samo sam prekardašila meru, ali kao nije mi to sad toliko u glavi da kao sad ne mogu da ćemo skuđati što sam se ugojila, ne. Na dijeti sam, mršavim, to je proces koji se prosto dešava. Naravno, kao, naravno. Desit će se jedan put. Dobro. Za desiti. To je skroz okej, okay, mislim, imamo kao nešto realno što ne valja. Tako je, a što se grudi tiče, znači će se ovim prozivati u komentarima, ali kao ja cijel život volim velike grudi, ja sam cijel život pričao da hoću da uradim grudi, ali ne znam koliko velike, nego samo prosto da dva balona tako stoja jadna i bedna. Ja umirem od smeha kad ona priča o grudima, znači bukvalno o kraljicu. Ne, ja sam jedno jako retardirano osoba. Ne, čisto da. Ne mislim da se retardirano, mislim da iskreno svako ima neki svoj ukus. No, naravno. Ja lično kažem za sebe da na meni opet mislim kao da mi ne bi stajalo niti bilo šta, tako da kao skroz sam zadovoljna. Ako ne voliš, ako ti ne treba da trpeš bolove. Apsolutno, apsolutno, ali ko voli neki izvoli. Ali dobro, može tipa na jednog dana, znam ono tipa kad se žene porode. Pa da, ili kao znam da podigneš, može. Tako, mislim, vidjet ćemo šta će se dešavati. Kako sam da ja kad te budem porodila, kao da sam sad u...
drugom stanju i treba se pojaviti. Bukvalno, kao, kad se budem porodila, ja ću to da uradim, mislim, ima do toga 10 godina. To bi vam bilo to što se tiče ovog našeg mukbanga. Se kaže mukbang. Mukbang, da. Nam se nam se ovaj video dopao, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte. I nam se da se vidimo uskoro, jako mi je da snimala. Jo, hvala ti puno. I ljudi, ukoliko želite da Ružija češće ovako pričamo na ovaj temu, znate da ja isto vrlo često snimam mukbang sa malom. Ja sam inače najveći fan mukbanga. Ovaj, Stvarno. To sam ti rekla. Okay. Oh, hvala. Ja sam ispratim ali i gledam, pozdrav za Violetu. Mogli bi sa Ružom da snijem za moj kanal, tako da obavezno pišite u komentarima neke teme ili bilo šta, tako da Ruži i ja možemo da vam snijemo. I da jedemo. I da nešto najviše volimo. Da, ljudi, vidimo se uskoro. Ćao!